I don't know what tomorrow. Znači da pojasnimo, Trapom Terrorist Town imamo 3 Innocenta i ovog traitora. Nemamo detektiva zato što i nas je premalo. Znači, imamo 3 Innocenta i ovog jednog traitora. I nas trojica moramo da saznamo ko je traitor. A traitor mora da pokuša da nas ubije. Sasvim je moguće, sam napravio jako veliku grešku i spao. Ubio si se, da. Očekivao sam da će izgledati bolje od tebra. Filipe, To je toliko ružno. Evo iza je neko. Evo, isto Ja se špupigi. vraćaš tema. čekaj jedem, ne mogu se pomiram. Evo Jedni nas. ti meni govna. Ok ljudi, sad moramo da vidimo ko... Odakle ti pištolj? Filipe, me čuješ? Dakle ti pištolj, alo? Našao sam pištolj, šta vam je? Pući Nemanju! Ne znam, ja mislim da je on terorista, vate ga za noge! Nemanja! Ne, ubio me je! Vidim murderer, jalo! Ubite ga! Nemoj je terorista! Ja sam nevin! Ne, ubija se je Nemanja! Ti si nevin! Ne znam o čemu pričaš te, bro. Ljudi, vi snimate Ja sam terorista! A ne, shit! Filipe, za male pare si me prodao! Jebi ga Nemanja, što da ti kažem nisam verovao da možda nađeš puške na mapi. Krećem se sporo, Što se krećeš sporo? ne znam. Zašto si terorista? Nisam terorista, to ne možemo da znamo. Sada piše, fuck! Ok, Umalo. Marko, ajmo ti ja da se držimo za ovo. Čekaj, Filipe ima jedno vrlo bitno pitanje za Ok, tebe. ajde se nađemo, slušaj, idemo da se nađemo kod Nešto se sporo kreće. kod, Filipe, pitanje za tebe. šta? Kako se speluje Innocent? I-N-O-C-C-E-N-T. Jebe killer! Come on boys, come at me, come on. Come on. Izvini, Filipe, ali moram se... Bravo Nikola, ti si pravi šerif ovdje, majke mi. O shit, tu je neko! To Filip? Ne znam. Justin! Ima shotgun! Gdje ste ljudi mogao bacim granatu s odavde? Kod ovog tavera smo. Kod zamka. Kod tavora. Kod zamka, znači vidjet ću uz neki zamak. Ja sam zagaljen ovim... E, se penjite, nemojte se penjati ljudi. Aj! A treba Ubiće me! A jebote shotgun, kako... Gdje ste ljudi? Gdje ste kod tavora? Jeste spoljeli unutra? Ja sam gotov. Unutra smo tavera. Ne znam tačno da ti kažem gdje je Filip. Okej, jebeno, ove stepenice su jako gej! Kako ne znaju da pravi? Ja sam kralj ovog zamka. Šta radiš ti Nikola? Ja sam ali ne mogu se spustim! Za krevince! Šta je bilo? To ti je bila šansa da se spustiš. Nisam teo. Pošteno. Jeste li mrtvi? Nikola, probaj da iskočiš... Poprilično su mrtvi. Nikola, probaj da iskočiš u onaj bazen tamo. Gdje si Filipe? Bazen te. Koliko imaš HP, ne vidim. Pa iza ove kule Innocent jedan se bazen. čekaj, čisto da clarify se, Innocent se speluje i N-O-C-N-T. Tako je. Okej, hvala Nikola. Ovo je bio tako... Ne, pa se ne vodi! Made my job a lot easier. Ovo je bio tako easy win. Ali ono, šta ja sam... Plovamo, da se mogu samo pognasim staja ove. Pola je trebalo da izgubim i to žešće. Te bro, shotgun je toliko bro. Nemanja mi rekao da skočim u vodu, Nemanja, nisi rekao da ne da si rekao, nemoj, ono, nemoj, to je glupa ideja. Od nas se gori, imam sam granatu, samo mi baci granatu Znači, kada računa se penje. ne možeš da umreš Samo ako sam ti skočiš rekao u da nebo. probaš. Gdje ne si znam. Marko? Ništa, Možda brate. sam Innocent ubio nekoga. Ne desi. Ja sam mislio da si ti ovaj Filip. I was so confused for a moment. Što gdje si, ako sam Innocent ubijem nekoga? Mislim da nisi Innocent. A nije, šta se desi za njeme? Ljudi, ja sam Innocent, idemo. Isto. Wow, brate, koliko si nam dokazao. Dobro što sam rekao, sad znamo da je Nemanja Dobro si Innocent. ti rekao, sada znamo Ovdje da sam imam zamku, ajmo, fuck off. Ajmo Marko, dođemo. Pošet sam, beži od mene! Idemo ti. Pucaću, beži od mene! Dobro, Shit! dobro, ajde, idem ja. Teget. Stupid ass. Na sajtu si mi, čisto da znaš. Ok. Dobar sam ja ovaj momak.
Nešto sumnjam, brate. A šta radi ovaj lik u čestu? Radi on neku čestu. Pa te Filip zaglavio se. Ali ne znam gdje je. Po čestu, vidio sam ja gdje, nebitno, ostavite ga da pati. King of the Zamak. Fuck. Ok, imam sad pitanje nekoga. Hoće li neko da stoji u mjestu da bacim granate na njega? Može, ajde. Dođi kod... Ok, Marko... Vidio sam to! Ja mislim da si se... To je bra, vidio sam te samo kako padaš. Znači, Filip je u toaletu, tako mislim da znamo ko je. How are you? How are you? Hoću da dođem do Nikole. Vidim, ako slušaj, ako ubiješ Filipa, to je low blow. Ne znam gdje je u tome. Ja ne znam gdje je. Filipe, Nemanja je blizu tebe. Spremi pušku, izašao si. Pazi, ne! Šta sa Nemanjom? Što sa mnom? Nemanja je traitor. Gdje si Marko? Gdje sam moj? Shotgun was just to kill him. What? Da, Ko je da. traitor, braćo, ste te otkrili ili? Ne, nismo još otkrili koji je traitor. Okej, tamo je krilo. Samo sam vidio lika kako Nemanja, pada. ne, ko je ono tamo, ko ide u stepenice? You see the sample will kill, gdje ne vide, gdje skill the sample will Dođi be Nemanja, ajde. killed. Zapravo padne, okej, da budemo You will prijatelji. obviously give a shot to death. No Ako se shit. nisi uplašio, idemo. Obviously je shot. Filipe, still sabiran. A ne, tamo sam već bio. Ok, malo je Filipe tabdiran. Filipe, jesi izašao iz česta? Da, uspio ja sam nekako, izgličao sam se dok sam bio. Marko, moći cijelo pričaš, što sam mutav i ne smijem da pričam. O, eno vas, čao. Ok, ja sam morao da potvrdim da sam innocent, pa sam pogledao sam opet čisto za svaki slučaj. Alo, Filipe, braćo, si nešto ti ovdje vam znam bi ko je. pokažem Ok, jednu Marko, tužnu zašto si sliku. povređen? Reci nam odmah. Zato što sam pao sa broda jer sam debil. Ok, Uglavnom, to je... pogledajte ovo, alo. Sounds like a valid reason. Lik je pao sa ovoga i piše da je umro od shotgun deatha. Nice. Nice, braćo. Nije pitanje, Marko, što je rekao da je Nemanja bio? A taman sam teo obojicu, bio sam innocent, bio sam bolje obojicu sada da izrešetam neko. Marko, što si rekao Filipu, a Nemanja je to radio? Zašto nisi rekao sam ja to radio? Zašto bi to rekao? Da, Kakav si bio? Ok, sada znamo zašto smo izgubili. Čekaj, jel nisi pao? Jel nisi samo pao? Piše da je šotka ubijen, piše da mi bila šotkast. Još si rekao, a vidio sam to. Što mi se meni nikada zabola, ja sam samo vidio Još si rekao, piše ovdje da je ubijen od šotke. Kao, mora da je pao do smrti. Ej, ko je ovo? Filipe. Evo vas, vidim vas. Jeste, braćo, Samo dolazim čekaj sa se nađe. LG-em da izvršim Ajde, genocid. Ja sam innocent. Ajde. INNOC, NT, eto ti. Remember, no Russian. Šans. Ok, ljudi, sad imam manje od ovoga. Ja ću da se pribijem uz tebe jer se plašim da je Filip mogao za traitor. Ja se plašim od oboje, ti ćeš da me bodeš nož u glavu, beži da. Marko, ne! Kakav debil. Ste vidjeti to bilo? Sad si dešava ovdje. Ono moje. Marko pao. Filip, znao sam da je What the Filip. fuck? A što govoriš? Nije Filip, ja sam šiptovi krenuo samo On je. kupica sve. Samo nisam bio siguran u Nemanju. O, to je još više gej. Filipe, znaš koliko ljudi ideš okolo da pucaš sve? Da, zašto ideš Kao i pucaš sve detektiv, korektno? šta je to? Ne znam, samo sam zvao Ja detektiv. sam kako ne mogu da ubijem osobu koja je bila pored mene, ali sam bio... Isto ti bio, Šta Filipe? mi je Nemanja, znači bukvalno sam bio u fazonu, Nemanju ću prvog zato što ima pušku, Nikola nema pa ono, znaš. A ne, on- Imao sam pušku, ali sam ih krio. Zašto